Zimska oprema u kolima u koju spadaju 4 zimske gume i lanci obavezna je od 1. novembra do 1. aprila. U skladu sa tim ovih dana najveće gužve su Vulkan jezerskim radionicama gde se radi punom parom, a vozači kalkulišu kako im je najisplativije i izgleda da čekaju poslednji moment kako bi ispunili zakonsku obavezu. Imam komplet i za automobil, moj i ženin i decini, sve smo to mi zamenili kako treba po zakonu. Moji su točkovi spremni samo da prebaci, ja imam duple točkove. Nismo. Zašto? Imamo zimski i leto smo vozili sa zimskim. Ukoliko nema snega i leda na putu, zimske gume nisu obavezne. Međutim, majstori apeluju na sve vozače da zamene sada. Početna cena guma iznosi 4000 dinara, mogu i polovne da se koriste. Ali bezbednost vozača treba da bude prioritet. Važno je zbog uslova puta, zbog hladnoće na putu, zbog snega. Razlika među guma je u sastavu gume i šare gume. Ima letnje gume, zimske gume. Znači, zimske gume su mekše gume, imaju bolju šaru koja prijanja na snijeg, na led. Ispod 7 stepeni bi trebalo da ide zimska guma. Naime, ukoliko prođe 1. novembar i dođe do stvaranja zimskog pokrivača, a vi nemate zimsku opremu, usledit će novčana kazna. Ako je vlasnik fizičko lice, kazna je od 6 do 20.000 dinara, dok je za pravna lica iznos kazne od 100 do 800.000 dinara.